Neki čovjek je zavistan od vesti kao okoreli pušač od pakle cigara. Vesti tokom dana, vesti uveče, analiza vesti na kraju nedelje. Šta se dogodilo, kako je tamo i između redova koga su ubili, šta je izgorelo, koga je sustigla nesreća. Slično slatkoj poslastici. Čovjek je naučen da koristi informaciju o tuđim nesrećama. Sport i vremenska prognoza dođu kao meze. Telo informacije čine ratovi i glasovi o ratovima. Uz to svakodnevna krvoprolića, havarije i katastrofe. Možda sada drugačije ne može, ali evo šta piše prorok Isaija. Ko hodi u pravdi i govori što je pravo, ko mrzi na dobitak od nasilja, ko otresa ruke svoje da ne primi poklona, ko zatiskuje uši svoje da ne čuje za krv i zažima oči svoje da ne vidi zla. On će nastaviti na visokim mestima. Gradovi na stenama bit će mu utočište. Hleb će mu se davati, vode mu neće premicati. Čudo, da zatvorimo uši, da ne bismo slušali o krvoproliću, da zatvorimo oči, da ne bismo gledali zlo. Kako je govorio prorok, evo načina da se osigura život. Priče možemo skupljati i pomoću spletaka, a ugledati zlo je najlakše ako se pritisne dugme na daljinskom. Vredno je pažnje i to što riječima o čuvanju očiju i ušiju prethode riječi o podmićivanju i tlačenju. U riječi Božjoj nema slučajnosti. Postoji veza između podmićivanja i nasilja sa jedne strane i upotrebe negativne informacije sa druge strane. Nisam ja takav, takav je život. Navikao je da govori u znak opravdanja. Čovjek koji greši toliko često, koliko često pije vodu. U to da je život takav, ubeđuju ga stalne glasine o delima bezakonja. Rijeka informacija o nasilju i nepravednosti kao da opravdava grešnika u sopstvenim očima. Tako veli, svi rade. Šta ćeš? Plod će biti beda, jer malo pre isti ona Isaija govori: teško tebi koji pustošiš, a tebe ne pustoše, i koji činiš neveru, a tebi se ne čini nevera. Kad prestaneš pustošiti, bit ćeš opustošen, a kad prestaneš činiti neveru, činit će ti se nevera. Onom čoveku koji čuva svoj sluh i vid, obećano je smirenje. Gradovi na stenama bit će mu utočište, hleb će mu se davati, vode mu se neće premicati. Protojerej, Andrej Tkačov.